Nekoliko dana prošlo je od evropskog prvenstva na kojem je reprezentacija Srbije potvrdila dominaciju u vaterpolu. Delfini su osvojili treću uzastopnu titulu pobedom nad Crnom Gorom u finalu, čime su izjednačili rekord koji je do sada držao Sovjetski savez. Ekipa koju vodi selektor Dejan Savić uspela je da se izdigne iznad svih problema i pored svetske titule osvojene u Kazanju prošle godine, ponovo zadrži evropsku. Beograd je dobio organizaciju najvećeg takmičenja na starom kontinentu i potpuno je opravdao, a veliki hit bio je bazen u Combank Areni. Najveća hala na Balkanu bila je ispunjena svakoga dana, iako su postojali problemi sa raspodelom i prodajom karata, a poslednjeg dana oboren je rekord jer je 18.473 ljudi gledalo finale. U borbi za titulu Srbije igrala sa Crnom Gorom, koja je takođe imala podršku nekoliko hiljada navijača, ali nije uspela da izdrži i poražena je rezultatom 10-8. U 18. emisiji sa terena, prve sa bazena, naš najmlađi reprezentativac Nikola Jakšić govorio o velikom uspehu sada kada su se utisci slegli. Postao sam stvarno i mnogo mi je drago zbog toga što sam uradio i posebno mi je drago zbog toga što sam tek uz reprezentaciju što sam uspeo da osvojim dve zlatne medalje, to je tri ako se računa i svetska liga i stvarno mi puno znači. Svi smo kao jedan i tako smo svi ponašali i kad smo tome zajedno nas 13, stvarno teško da će nas neko pobediti. Duško Pjetlović neposredno pre početka takmičenja proglašen je za najboljeg igrača Evrope u izboru Lena, a brojni navijači burno su proslavljali svaki njegov pogodak. Posle finalne utakmice nije mogao da sakrije emocije. Ja ne znam kako čovjek ne može da da 110% i kako je u jednom trenutku sam se uplašio da možemo da izgubimo, ali ne znam kako čovjek može da izgubi pred ovako divnom publikom. Hvala svima što smo vas ovako podržali. Čestitam Crnoj Gori i Mađarskoj na divne pokazane igre i svaka im čast na sportskoj borbenosti. Ja nemam šta da kažem, mislim da sam presrećan da se ovo jednom doživljavam u životu, da se osvoji evropsko prvenstvo kod kuće pred ovako divnom publikom. Vaterpolisti su po okončanju turnira priznali da im nije bilo sve jedno kada su prvi put izašli pred toliki broj ljudi. Vremenom su uspeli da se opuste, ali je poslednja utakmica bila nešto posebno. Pritisak i breme favorita učinili su svoje, jer su mnogi pre turnira Srbiju već proglasili za pobednika. Milan Aleksić rekao je da nije bilo lako boriti se u takvim uslovima. Kao da se sav taj pritisak neki celog prvenstva, svi smo već bili predstavljeni kao pobednici skupi u ovom finalu, imali smo, nesigurni smo bili u napadu, s igračem više, malo onako, da ne kažem bojažljivo, ali nesigurni. I na kraju smo nekim ritmom, sabrali smo se, hladili glavu i na kraju smo izdržali i pobedili smo utakmicu. Sa njim su saglasio i Andrija Prlojinović, koji je proglašen za najkorisnijeg igrača turnira. Vidjelo se da smo bili nervozni od početka, da smo birali loša rješenja u napadu s igračem više prije svega. Nismo stajali ni u jednom trenutku, igrali smo zaista od početka do kraja u jakom ritmu, plivali kontre, bili bolji protivnik i to nas je na kraju dovelo do pobjede. Nema šta, mogu samo budem srećan i ponosan na sve nas što smo uspjeli da izdržimo. Mislim da niko nikad nije imao ovakav pritisak tokom turnira i da je ovoliki favorit bio predstavljen od prvog dana kao što smo mi i izdržali smo, to je u sportu i najteže i treći put za redom smo prvaci Evrope, što je velika stvar. Upravo je taj pritisak bio razlog nešto slabijeg starta u finalu. Crnogorci su bolje počeli i pogocima Ivovića i Vukčevića već posle prvog minuta poveli sa 2-0. Delfini su pravili mnogo grešaka, često birali loša rešenja, a realizacija igrača više bila je na veoma niskom nivou. Ipak, vera u pobedu i sopstvene kvalitete nikada nije izostajala. To je potvrdio i Filip Filipović. Da, u trenutku kada je bilo 2-0 za Crnogoru, pritisak je pao. Pritisak je pao zato što smo videli da, bez obzira što smo bili favoriti pred meč, smo svi proglasili za već, da kažemo, napred pobednike. Moralo se da se pokaže u igri, moralo se valorizuje ta, da kažemo, naša igra. Strpljivo smo igrali, imali smo zaista dosta grešaka, ali ono što smo verovali jeste da bez obzira koliko god grešaka pravimo, koliko verujemo do kraja, da možemo da preokrenemo rezultat, to se desilo. Po ko zna koji put, kažem, finala se igra, nije samo, da kažemo, ekipa koja je u tom trenutku bolja, već ona koja želi do kraja i koja želi više. Posle slavlja u areni usledilo je ono još veće, ispred balkona Skupštine grada. Iako ima samo 19 godina, Jakšić je već drugi put osetio kako izgleda naći se pred tolikim brojem ljudi, a kaže da bi lako mogao da se navikne. Mnogo je dobro osjeti igrati pred tolikim brojem ljudi.
klubu, nikad nisi navikao na tako nešto, ja mislim da nikad neću moći ni navikao na tako nešto, da ono, igraš sa tolikim brojem ljudi, da svi navijaju za vas, da uzmeš i postigneš pogodak u finalu i onda se svi skandiraju tvoje ime, stvarno je neopisiv osjećaj. Iako se često trudi da svu pažnju usmeri ka igračima, selektor Dejan Savić jedan je od najzaslužnijih za ovakve rezultate reprezentacije. Osim toga, smena generacija desila se gotovo neprimetno, a predvodnik novog talasa uz Dušana Mandića upravo je Nikola Jakšić. Ne znam kako da mu mislim, izgleda normalno meni, pošto je to navikao sam već, ne znam kako bi pisao to, stvarno neki je odličan selektor i stvarno ne bih znao šta da dodam na to pitanje, stvarno ovo izgleda potpuno. Ne znam kako izgleda u drugim ekipama, pa da bi uporedio. Sada je ostao još jedan jedini cilj, onaj najveći, a to je olimpijsko zlato u Riju. To je stvarno velika čast igrati na olimpijskim igrama i zamislim da osjećaj kakav bi osjećaj mogli da osvojimo te olimpijske igre posle toliko vremena. Stvarno, ja ne znam šta bi bilo. Sam igra nikad olimpijske igre, niti znam kakva je atmosfera tamo i bilo šta. Stvarno znači mi za olimpijske igre posle da se osvoje posle toliko dugo vremena, ali nemam pojma šta me tamo čeka i kako će biti. Mladi igrač Partizana odlično poznaje stanje u srpskom vaterpolu, jer je jedini reprezentativac koji igra u domaćem prvenstvu. Novca nema, klubovi jedva opstaju, pa su crno-beli u poslednjem derbiju morali da pozajmljuju igrače najvećem rivalu Crvenoj zvezdi. Nešto što se u drugim sportovima sigurno ne bi desilo. Da li nam je nešto osim medalje ostalo od ovog evropskog prvenstva? Tek sam počeo sa treninzima, navodno bi trebalo da bude bolje, ja se nadam da će biti, ali evo još ne vidim neku razliku od onoga što je bilo tada i što je bilo ranije, tako da ja se nadam da će biti bolje, samo što ne znam kada će to bolje da se desi. I dalje imamo tu sreću da Nikolu Jakšiću gledamo na Tašmajdanu i Banjici, ali je samo pitanje dana kada će karijeru nastaviti u nekom jačem evropskom klubu. Voleo bih da završimo ovaj fakultet, da počnemo, što mi stvarno puno znači, i voleo bih takođe da u Partizanu se popravi situacija i voleo bih da uđemo u Final Four Jadranske lige i ako Bog da, ko zna, možda i na Final Six, mada iako je to teško za nas, evo sam s ovakvom ekipom, sam mlada ekipa, neiskusna i teška nam grupa, ali opet nadam se da ćemo imati bar neke šanse sad da dođe Jug, kada budemo igrali protiv njih, nadam se da ćemo uspeti da bar nešto uradimo, ko zna, možda i pobedimo. Srpski vaterpolisti po ko zna koji put obradovali su naciju i pokazali da na njih uvek možemo da računamo. Mi ne smemo napraviti grešku i ovaj uspeh brzo ostaviti u zapećku, kao ni sjajno 9. mesto vaterpolistkinja. Na tom talasu moramo da nastavimo sve do Rija, jer su oni to stvarno zaslužili. Moje ime je Nikola Đukić, a vi ste slušali emisiju Sa terena. Sa novim temama čujemo se već za koji dan. Pozdrav!